Srećom, nije podneta krivična prijava. Iako je pričao da nikada više neće ući u reality, Mikija Đuričića ćemo ipak od septembra gledati u Zadruzi 5. On će se ovog puta boriti za nagradu od 50.000 evra, tek ćemo videti hoće li uspeti ostati i do samog kraja u Beloj kući bez diskvalifikacije. Da li se plašiš susreta sa nekim od drugara, Tomovića, Kuđe, glasilo je pitanje novinara, na što je Miki odgovorio. Ne plašim se, pa neka uđe, nemam ja ništa protiv Tomovića, mi se negotivimo, nije podan nikakvu prijavu, potukla se dva muškarca, još ja više dobio nego on. Potukla se dva konja i ja tu dobio više nego on, meni smetaju tu neki vlakači koji su vikali u zatvor, rekao je Miki.